posle poraza u Beogradu u prošlom kolu, u ovom kolu nam dolazi ekipa Zlatibora, iskusna ekipa koja igra ABA 2 ligu. Pojačali su se na poziciji centra. Trener i stručni štab su analizirali njihovu igru i njihove igrače. Naravno, kao i u svakom kolu, i ovom idemo na pobedu. Pozvao bih sve navijače da dođu u ponedeljak 22. novembar sa početkom u 17 časova, da budu naša podrška i naš šesti igrač. A vi ste? Vojislav Stajić. Dobro, to je to. Trener zdravlja Lazar Stasić. Dobar dan svima. Ova, još jedna u nizu teških utakmica za nas. Opšte je poznato da imamo onako malo teži raspored, što se kaže, u smislu da kod kuće dočekujemo ekipe koji su iz ešalona ekipa iz gornjeg dela tabele. Zlatibor u nekoj najavi sezone, kada smo pričali, mislim da je možda i najkvalitetniji individualno tim u ligi. Oni to u početku sezone nisu pokazivali, došle do određenih promjena i sada se već vraćaju na neki svoj pobednički kolosek. Izuzetno kvalitetan tim, pojačan za našu utakmicu sa centrom Dimitrije Nikolićem iz FMP-a. To je igrač koji je i poprilično dokazan za ovaj rang takmičenja i verovatno sa Laquintonom Rossom će činiti najbolji centarski tandem u ligi. Uz njih, da li vredi napominjati kakav kvalitet oni individualno imaju, s polja naravno tu Dušan Kutlešić na koga mora se obrati pažnja. Mislim da je Zlatibor najbolja šuterska ekipa u ligi, što nam dalje govori da prosto mi ne smemo da im dozvolimo bilo kakve otvorene i lake šuteve za 3 poena, moramo da dignemo agresivnost, moramo da budemo odgovorni. Pravo da vam kažem, mislim da smo mi mnoge stvari posle Dunava i gostovanja u Pazovi definisali kroz neke individualne sastanke, jer prosto nismo pokazali kvalitet kakvom smo se nadali da ćemo da pokažemo u poslednjoj utakmici. Utakmica je pomerena za ponedeljak zbog publike, iako smo hteli da igramo u petak. Bitna, jako važna utakmica za nas, mislim da pobedom u tom meču opet ulazimo u neku mirnu zonu i mislim da imamo dobar put za sada, što se kaže. Naravno, nije to u kontinuitetu u kom želimo da bude, ima dosta amplituda, ali prosto mislim da je s jedne strane i to očekivano, s obzirom da smo mi potpuno novi u ovom takmičenju. Posle toga imamo i takođe težak raspored, ulazimo i u kup takmičenja, tako da predstoji nam jedan težak period u smislu potrošnje i svega onoga što nas čeka. Pojačali smo se, Miloš Jović je naš novi igrač koji neće igrati sada protiv Zlatibora, ali već od narednog kola ga očekujem da bude u rosteru i da dobije svoje neke određene minute. Mislim da dobro treniramo, mislim da je dobra atmosfera u timu i mislim da spremno dočekujemo tu utakmicu protiv Zlatibora, koja je za nas zaista od velikog značaja. Mislim da ono što meni lično kao treneru smeta jeste da postoje velike oscilacije u igri na kod kuće i na strani. Mislim da igramo jako dobro kod kuće u odnosu na utakmice na strani, ali prosto kroz jedan rad i kroz neke odgovornosti i definicije kroz uloge u timu, mislim da će to i nadam se da će to izgledati sve bolje i bolje. Povreda ništa? Povreda nemamo u principu, imamo nekih sitnih povreda, ali smo u trenažnom procesu svi, tako da što se toga tiče, mislim da dočekamo ekipu Zlatibora manje više u, što se kaže, full sastavu. Ništa,